Mislila sam. Imam skoro isti telefon. Sad ću ga samo zaokružiti i to je to. Sigurno ću pobediti. O, Bobby nije zadovoljan tvojom idejom. Učitelj čeka vaše crteže. Pokažite ih brzo. Kako vam se sviđa crtež Angie? Nikako. Šteta. Možda će vas Bobbyjev crtež iznenaditi. Da, odličan je. Ili nije. Šta? Ali zašto? Nacrtao je onako kako vidi. On je mladi umetnik. Dobro, možda će vas treći crtež oduševiti. Hoće! To nije crtež. Stefani vara. Lažljivice. Telefon ide, šta? Stefani je nas prevarila. Onda telefon ostavljam sebi kao najboljem umetniku na svetu.